Rajko Bosničić, gitarista beogradskog sastava Steel, hardrock sastava Steel, gost na video talasima Time Machine Music TV-a. Rajko, dobrodošao. Bolje te našao. Evo, Rajko, prošlo je već skoro dve godine od objavljivanja debi albuma koji je izašao za PGP RTS. Reci mi, sad posle dve godine... Šta se dešava? Šta se dešava unutar benda, kakve su ono raspoloženja i kakve su reakcije i razmišljanja nakon izlaska tog albuma do današnjeg dana? Gledaj, ne znam šta da ti kažem, moj prvi album je dosta dobro prošao, s obzirom kakva je situacija u celom... U društvu. Društvu, da. Dosta je dobro prošao, sad radimo drugi album, pri kraju je. Uskoro ćemo vjerojatno ga izdamo, već ćemo vidjeti gde, šta i kako. Promenili smo jednog člana, imamo klavijaturistu novog. I tako sad radimo uveliko to, sa čovekom, imamo producenta iz Valjeva, Kebac, možda si čuo, vjerojatno jesi bubnjer, znači bivši Nevenik Beba, koji sjajno to sve radi. S njim pravimo sad saradnju, pa ćemo da vidimo što će bude dalje. Kaži mi, po tebi, sad, posle ove dve godine kako je album izašao, da li si ti očekivao da će stvari po bendu odvijati na bolji ili na gori način? Očekivao sam na bolji, realno. Na realno, neće ti tako je kako. A koji je razlog što to nije tako? Generalno stanje u društvu, generalno stanje u kulturi? U kulturi. Da. U kulturi, generalno. U kulturi, znači, jednostavno, nema tih organizacija kao što je nekad bilo. Jednostavno, nema tih velikih festivala koji stvarno trebaju da postoje. Festivala ima li radi ima, ljudi? Naravno, ali verovatno. To... Neće dugozim sad u to. Da, svoje. Vi svirate isto jednu varijantu kao i band Kramer koji je večera svirao jednu varijantu hard rocka koji se bazira na postulatima 80-ih godina. Kaži mi, koliko po tebi ta vrsta muzike danas ima potencijalnog interesenata u samoj Srbiji? I u regionu. Pa ne, no, uopšte zabavna muzika, ne samo rock muzika, nego zabavna muzika slabo prođe ovde. Sve je promenjeno, jednostavno je promenjeno. Malo, mladi malo slušaju po meni te rock muzike, toga ima malo. Malo na medijima, malo na televiziji, ali ima puno bendova, to je jednako... Pa ima puno bendova, ali generalno nema nikog na televiziji. Ti na prvom programu ne možeš da vidiš vrlo malo rock bendova. Ima na internetu. Molim? Ima na internetu. Na internetu ima, naravno, i to se verovatno i gleda, ali ipak je živa svirka, živa svirka, to treba doživjeti. Misliš kad bi postojala jedna relevantnija mogućnost lakšeg dolaska do realizacije koncerta, da bi stvari išle mnogo bolje? Pa verovatno, verovatno. Generalno da. Kažeš da pripremate drugi album, koliko će se drugi album razlikovati od prvog da će biti prirodi nastavnici? Pa ja mislim da se drastično razlikuje. I u produkciji, u melodijama, u svemu. Ali žanr je isti? Žanr je sličan. Sličan. Znači, više zapadnjačka muzika u ovom novom albumu. Imam, znači, još jednog člana. Ruči ka Americi ili ka Evropi? Pa ne znam, to će se procenati. Ne mogu ga provoditi. Još uvek. Još je to, kažem, u izradi, vidjet ćemo, dosta to dobro se odvija, u odnosu na prvi album, mnogo bolje po meni, daleko bolje, znači, vidjet ćemo, ne znam, Rekao, hvala ti, bit ćemo kontaktu i sve najbolje. Dobro.